U zajedničkoj akciji Knjaz Miloš i Šamot 65 animirali su osnovce, promovisali rukomet, sport i zdrav način života. Rad sa mladima je važan, a saradnja sa školama na zavidnom nivou, istakli su treneri oba kluba, Zvonko Paunović i Milan Hovorka. Osmislili smo tako da decu upoznamo malo kakva igra, šta se radi tu i da im pokažemo da i deca koja se takmiče mogu i da putuju, mogu da upoznaju druga deca i naravno, kao što ste rekli, da zdravo žive. Vidimo da su ovdje i vaši igrači. Pa naravno, pozvali smo igrače iz prve ekipe, ima tu igrača iz druge, iz pionira, mlađih pionira, da dođu i oni malo da podrže ovu akciju. Kako inače Šamot radi sa mlađim kategorijama? Pa Šamot zadnjih 7-8 godina jako dobro radi sa mlađim kategorijama, znači uvek smo u nekih 5-6 ekipa u Srbiji, uslove nemamo kao drugi, ali iako imamo nekih 4 sata nedeljno za svaku ekipu dečiju, jako dobro sa njima radimo. Imamo negde oko sada već 170 registrovane dece koje su sva u takmičenju, znači od mlađih pionira, kadeta, juniora i druge ekipe, naravno i prve. A koliko često promovišete rukomet, ovako privlačite mlade? Pa, prošle godine smo to radili jako dobro, sad smo čekali da krene septembar, da deca dođu sa odmora i da krenu u školu i sad ćemo mnogo češće da radimo, naravno da iskoristimo to što je Knjaz Miloš u Super ligi i što ove godine juri titulu, mi smo isto u Super B ligi, znači da iskoristimo malo to i da privučemo još više dece da dođe da treniraju rukomet. A da li je dobra saradnja sa školama, sa nastavnicima fizičkog? Da, i prošle godine je bila dobra saradnja, naravno i ove godine, već tu planiramo da i organizujemo odeljenska prvenstva, školska prvenstva u rukometu, to je već sve na papiru, samo treba da dođe do realizacije. Tradicionalno svake godine u ovom nekom periodu rukometni klub Knjaz Miloš i rukometni klub Šamot organizuju aktivnosti što se tiče našeg sporta rukometa i obilazimo škole i pokušavamo da privučemo što veći broj mlade dece da dođu da treniraju rukomet. Ove nedelje je sve to u sklopu Dana Evrope i pokušavamo stvarno da napravimo, da popularišemo što više naš sport. Ovdje smo zamislili danas da se odigraju utakmice mini rukometa, sada ćemo uključiti i ovu decu što su došli iz škole, tako da im približimo na što bolji način naš sport. Kada je pravo vreme za treniranje rukometa? Nema nekog pravila. Evo, mi smo ranije, ja sam na primjer počeo u 6. razredu, mi pokušavamo negde 4. 5. razred, jer ako krenemo dosta rano, mislim, naravno to je opet moje mišljenje, da deca mogu da izgube vrlo lako interesovanje pored svih drugih obaveza koje imaju, tako da se plašimo da ne bude im ni mnogo rano, to je neki, znači 4. 5. razred, eventualno 3. to bi bilo idealno vreme da počnu da se bave sportom. Kako izgledaju ti početni treninzi, mada pretpostavljam to nisu treninzi u pravom smislu te reči? Jeste, to su uglavnom treninzi koordinacije, hvatanje, dodavanje lopte, obični elementi rukometne igre, tako da ništa, neke igrice, naravno, štafete, tako da to bude što približnije njihovom uzrastu, naravno kako oni rastu, tako se i povećavaju ambicije i povećava se i jačina, količina treninga i sve to. Vi također, pretpostavljam, imate neku dobru saradnju sa školama, profesorima? Jeste. Kao što sam rekao, svake godine u ovom nekom periodu ne samo rukomet, nego svi sportovi obilaze škole i stvarno pravimo te javne časove, stvarno pokušavamo da decu privučemo na sport iz razloga da ih oslobodimo malo i od školskih obaveza, naravno i od kompjutera i zatvorenog prostora, tako da im je ovo stvarno idealna prilika da dođu i da potroše neki višak energije. A da li je teško zadržati ih u sportu? Jeste, itekako. Iz razloga što sad već deca posle 8. razreda već napuštaju naš grad i odlaze u srednje škole DAG Kragujevac, DAG Beograd, DAG Čačak, a da ne pričamo o tome da posle 4. godine obavezno idu na fakultete i to je jedan od problema našeg grada zato što nemamo dovoljan broj fakulteta i da ih pokušamo nekako i više škola da ih zadržimo nekako u gradu, ali opet uvek ko je stvarno istrajan, ko stvarno se ispostavi da je i talentovan i da je uporan, on naravno nađe vremena i prostora i da ide na fakultet i da se bavi sportom.
Škole su se rado odazvale sportskom pozivu, a đaci sa velikim očekivanjima uputili u halu, rekla nam je učiteljica osnovne škole Ilija Garašanin Dijana Veselinović. Ja ću najprije da se zahvalim svim organizatorima što su nas pozvali i u ime osnovne škole Ilija Garašanin i svih mojih kolega i učenika da afirmišemo sport uopšte u gradu. Mislim da je jako značajan za našu decu, da treba što više da se bave sportom zbog fizičke aktivnosti, zbog njihovog samog telesnog razvoja. Mislim da je izuzetno značajno koliko mi kao nastavnici i profesori na časovima fizičkog vaspitanja odradimo čas kako dolikuje i treba, tako da bi bilo potrebno i da deca svojevoljno upisuju razne sportove, u ovom slučaju promocija rukometa, pa se slažemo i sa tim da bilo šta значit će našim đacima. A đacima, pretpostavljam, nije bilo teško da danas dođu? Ne, naravno da nije. Da, došli smo pešice od škole do ovde, jako nam je lepo, družimo se i u buduće ćemo posjećivati ove manifestacije. Mladi aranđelovački sportisti iz Knjaza i Šamota, Đurđina i Veljko, pozvali su ovom prilikom svoje vršnjake da im se pridruže. Đurđina, koliko ti dugo već treniraš rukomet u Knjazu? Pa možda 5 meseci. 5 meseci. A zašto si se zainteresovala da treniraš baš ovaj sport? Pa zato što mi je zabavan, zajedno se družimo i učimo nove stvari. Šta si ti naučila do sad, je li težak rukomet? Pa nije. Su treninzi naporni? Kako izgledaju treninzi, hoćeš malo da nam objasniš? Pa zavisi, uvek počinjemo sa nekim igricama da bi se zagrejali, pa radimo vežbe, pa onda ili radimo nešto novo ili obnavljamo. I onda na kraju igramo utakmice. Kako ti se zove trener? Marija Kuharović. I kako izgledaju te utakmice? Pa utakmice su zabavne, igramo zajedno na velikim golovima, zabavno je igrati rukomet. A da li ćeš ti nastaviti da treniraš? Pa nastavit ću. Da li bi preporučila i drugima da se bave nekim sportom? Pa preporučila bi jer je mnogo zabavno učiti neke nove stvari i trenirati. Hvala ti puno. Sada pitamo Veljka. Veljko, ti treniraš u Šamotu, koliko već? 4 godine. Šta je tebe privuklo baš rukomet? Pa svidio mi se taj sport zato što je grub i moja sestra je prije trenirala pa mi se svidio taj sport. Kažeš da voli zato što je grub, znači treninzi, pretpostavljam za tebe nisu naporni? Pa nisu baš mnogo. Prvo isto se igramo neke igrice da bi se zagrejali, pa posle radimo vežbe i nešto obnavljamo ili radimo novo. Koliko često trenirate? Pa 3-4 puta nedeljno, tako. I ti koliko godina imaš, koji si rad? Ja 12 godina i sad sam 6. razred. Da li uspevaš da uskladiš sve te obaveze, treninge, Uspevam. Imaju li nastavnici razumevanja? Imaju. Ti ćeš takođe nastaviti da se baviš rukometom? Hoću.